Ćao, drage moje. Kod mene je Božić. Šalim se. Evo, ovo je kutija i spremam poklon za gospođu Natašu Perun. Majica je spremna, nju ću spakovati ovdje u ovom papiru. Drugi nemam, ali nema veze. Htjela sam samo da vam kažem da ću joj staviti u ovoj lepoj tašnici majicu, tako da ne moram papir da koristim. Nadam se da će se obredovati. Pa moglo bi ovdje još nešto da stane. Ovo je malo. Mislim malo. Evo, ja sam spremila nešto. Pa ćemo sada da vidimo šta ću ja to njoj sve da ovdje stavimo u ovoj kutiji kao poklon od mene. Znam da me redovno prati, da me voli i često mi piše i znam i da je lepa žena, da je jako ljubazna. Tako da želim i da je obradujem ne samo sa ovom tašnom i majicom, nego ćemo staviti još neke stvari. Evo sad ću da vam pokažem, svima sam spremila sve 4 majice, dobit će neke lepe poklone. Ovdje imam ovu kremu Soft od Nivea, imam jedan sapun Maja, prelepo miriši. Znači, tako da stavljam dokle god ovo bude moglo da stane sve. Zatim imamo ovu kremu za ruke. Ukoliko eto, želi da malo osveži svoje rukice, od mene iz Rossmana, ova prelepa krema koja predivno miriši. Naravno, dve maskice. Nadam se da će se obradovati. Ovo je peel off maska koja se stavi pa se skine, tako da znaš. A ovo je hidro maska sa aloja vera. I naravno, ovo je iz Neta i jako dobra maskica za lice, i ova je dobra, iskreno. Tako da isprobaš. Ne znam da li se šminkaš, nema veze, ali ova paletica će te možda i obradovati, pošto ima lepe nijanse. Rival Loves Me Eyeshadow paletica. Lepe su nijanse. Pa, svi mi volimo da se šminkamo. I ponekad neko se šminka manje, neko više, neko za specijalne prilike. Ja se šminkam svaki dan i ovo će biti jedna lepa paletica za tebe. Zatim, jedan lep sapun iz Rossmana, Aloe Vera. Ovo je više onako doktorski sapun, da kažem, koje neguje kožu i nadam se da će ti se dopasti. Zatim sam spremila, da, ovo je peeling za noge. Pošto ja imam dosta proizvoda ovdje, eto, htjela sam, možda i ovo možeš da isprobaš. Sad nam dolazi i leto, pa da lepo spremimo naše nogice i naša stopala. Nadam se da će ti se dopasti peeling za svaku kožu, piše. Šta bi još mogla da kažem za sjajne i glatke noge? Eto, nadam se da će ti se dopasti. Naravno, jedan lep aqua serum za lice,
24 sata hidratacija sa aloe vera i hialuronom. Nadam se da će ti se dopasti. Ne znam gdje sam ovo uzela, uglavnom probat ćeš i vidjet ćeš. Zatim sam ti spremila jednu kremu deo. Znači, ovo se stavlja ispod pazuha ili ispod grudi. Nebitno, lepo miriši. I mislim da je ovo senzitivna, veganska. I ne znam šta bi više o ovome rekla, ali nisam sama probala ovu deo kremu, ali eto, ja tebi poklanjam. Ti ćeš reći da li je dobra ili nije. Naravno, dolazi nam Uskrs. Nadam se da ćeš jednoga zeca da ispečeš kad bude Uskrs. Može neko biskuit testo unutra. Ovako izgleda zeka. Ukrasit ćeš ga 100%. Ovo će ti biti uspomena i imat ćeš za svaki Uskrs, ali stavit ću ga ovdje, pošto prvo da stavim ove manje proizvode. Rituals svećica. Znaš da sam iz kalendara vadila, dobijala iz kalendara puno svećica i prošle godine i ove godine. I ove godine sam imala dva kalendara, tako da sam podelila ove svećice svima po jednu. I meni je ostalo možda dve. Prelep je miris. Kad budeš upalila, vidjet ćeš kako je lep miris i podsjetit ćete na mene. Evo, jedan lep duškel. Ovo je duštas mango marakuja. Pravi letni miris. I nadam se da ćete se i ovo dopasti. Ovo je iz Ekčena. Jedan lep karmin, Max Muo, satenski karmin, za usne, nijansa je možda ovako, kao što vidiš. Nadam se da ti se i ovo dopasti. Ovdje piše Love. Prelep jedan prevezak za tebe. Ja sam ovo uvijek vidjela si, kad god sam išla u Teddy, u NKD, ja sam uvijek kupila nešto. Da li za mene, da li za vas, nebitno, uglavnom stavit ćeš na tašnu i ovo ćete isto podsjetiti na mene. Mada misliš svaki dan na mene, nebitno. Pošto sam ti napravila majicu Chanel po mom izboru i po nekom mom u glavi motivu, ja sam evo spremila jedan parfem. Piše Coco Chanel. Miris je predivan. Majica i ovo u tašnu i ti si ono full size, kako bi rekli. Sprej, znači to stavljam isto ovdje. Zatim, ovdje sam spremila nešto, možda ne znaš, možda nemaš, možda imaš, ne znam. Uglavnom, sad ću ti pokazati. Ovdje je uputstvo, ovo je original. Sad ću da vidim, pošto sam zaboravila kako se zove ovaj kamen, jade, kao ovaj roller, da malo izmasiraš lice. Naravno, dobije se četkica uz ovo i ovaj roller je jako i težak i mogu ti reći da je baš pravi onaj težak i pravi je. I eto, kad imaš možda vremena, slobodnog vremena, izmasirat ćeš svoje lice. Evo, imaš i uputstvo ovdje.
Verovatno ćeš pročitati je. Ako ne znaš, možeš na, ovo je u stvari na engleskom, možeš pogledati na Google. Da. Evo, ponovo sad to sad vraćam u ovoj tašnici kako sam ga i uzela. Evo, to ću posle. Pošto znaš da uvijek u Tedi kupujem ove brijače, svima nama ženama trebaju brijači, ja sam evo jedno pakovanje spremila za tebe. Dolazi nam Uskrs, verovatno imaš nekoga koga ćeš da obraduješ. Ovo je tašnica za Uskrs, ja je neću povući, jer kad se povuče onda bude kao mašnica. Unutra ima uši. Ja sam ovo već, evo vidi, ovo se stavi kad povučeš, onda ovo staviš ovako i imaš tašnicu, možeš i da pokloniš nekome, a možeš i da ostaviš za uspomenu. Prelepo je, meni se baš sviđa. Kad ti dođu unuke ili unuci, ne znam da li ih imaš, ali uglavnom imaš ove cevčice za Uskrs. Napravit ćeš neki sokić i evo da uživaš. Naravno, jedne sam lepe minđuše spremila za tebe. Ne znam da li nosiš zlato ili srebro, nebitno, svaka žena voli nakit, a ja ću ti pokazati sad šta sam uzela. To su ove prelepe minđuše, nadam se da će ti se dopasti za uspomenu od Mirjane. I hvala ti puno što me pratiš. I da ćeš me i dalje pratiti, želim ti sve najlepše u životu, uživaj, samo pozitivno. Eto, ovo je za tebe. Naravno, kažem, ovo ću nešto ja ovdje spakovati i uživat ćeš. Pošto nemam momentalno razglednice za tako neke poklone, pošto nemam druge, ja ću ti pozlati božićne, ali vidjet ću sad da vidimo neku možda malo lepšu. To i nema nešto lepše. Evo, ovu ću ti poslati. Ova je lepa i napisat ću ti par reći. I da samo kažem da želim da uživaš u ovim proizvodima, pošto eto, nisam htjela samo majicu da pošaljem, nego sam htjela i tebi i svim ovim drugim ženama koje su dobile majicu da pošaljem po neki poklončić od mene, jer me pratite i uvijek ste za mene tu, imate uvijek lep komentar za mene i mislim da ste zaslužile. Ja za uzvrat ništa ne tražim, jedino kažem pratite me, preporučite me i to je sve. Evo, idemo na drugi paketić. Ova majica ide isto. Ja ću je samo sklopiti da znam čija je i sada mogu da vam pokažem šta sam u ovom paketu spremila. Ovo je za kosu od Baleje, za sjajnu kosu. Poprska se po kosi za sjajnu kosu. Nadam se da nisi isprobala. Nadam se da će ti se dopasti, da će ti odgovarati. Ja ću staviti tu jedan lep duškel od Baleje. Ovo je sa nekim cvetnim mirisom. Jedan Dove sapun,
Svi volimo sapune. Ovo je lep od kokosa. Relaxing. Jedno mleko za skidanje šminke i za čišćenje lica od Baleje. Jedna mala pažnja, jedan mali parfemčić. Sad ću ti pokazati i kako izgleda. Izgleda ovako. Miris je prelep, samo se ovdje pritisne. I nadam se da će ti se dopasti. Naravno, jedno pakovanje ovih brijača. Imam ih dosta, pa eto, svakome sam podelila, pa i vama. I jednu kremu za ruke. Eto, to je ovo sad u ovom drugom paketu. Ja ću napisati ime, pošto momentalno, da ne zaboravim svima, ne mogu sad da se setim, ali mislim da je Marijana Nedeljkovski. Da, evo, i tebi ću napisati jednu lepu karticu, to će biti za tebe. E sad idemo na treći, a treći je u ovom uglu. Naravno, majica koju sam napravila za tebe. Ja sam još uvijek oduševljena kako je lepa. I nadam se da će ti odgovarati veličina. U svakom slučaju, od srca za tebe. Tu je naravno jedan duškel, ovako penasti. Prelepi miris. Pena za kupanje. Znači, samo ovdje pritisneš i pazi, nemoj puno da pritisneš jer puno izađe, najbolje kada se stavi na sunđeru. I peni super. Onda sam spremila ovako nešto od Revuel. Ovo je noćna krema za regeneraciju ćelija ili kože. Oksigen sa arganovim uljem. Ja sam je kupila u Aleksandar kozmetici. Nadam se da će ti odgovarati. Ako ne, nisi probala, vidjet ćeš da li će ti odgovarati. Sleeping gel maska. Ovo je maska za, eto, uveče, za predspavanje. Overnight boost sa niacinamidom i allantoin. I ovo sam kupila u Aleksandar kozmetici. Pa probaj, možda ti odgovara. Jedan hidroserum od Shibens. U Rossmannu sam uzela. Pa vidjet ćeš da li ti odgovara. Zateže kožu sa hijaluronskom kiselinom. I za vlažnost kože. Zatim jedan lep parfemčić koji izgleda ovako. Lepa mala flašica i prelep miris. Nadam se da će ti se i ovo dopasti. I to je jedna peeling, krem peeling Flower Dream. Ovo sam uzela kod nas u DM i nisam isprobala iskreno, ali nadam se da će ti odgovarati i da ćeš biti, eto, zadovoljna sa ovim poklonima. Majicu ću naravno spakovati i čim budem poslala, napisat ću ti, a ti ćeš meni javiti kad budeš dobila.
ili u komentaru možeš slobodno da napišeš. Evo, zašto ja kad kupim patike, cipele, sandalice, ja kutije sačuvam i uvijek mi trebaju za neke poklone, uopšte nešto da stavim. I nemoj da te čudi, evo šta sam ja ovdje kupila, neke štikle. Eno ih tamo, gledam ih upravo, ljubičaste. Ovo je verovatno iz metra, metroa ili metro, kako se zove. Evo, to je tvoj poklon. I ovdje je još jedan mali poklon. Ona majica koju sam pogrešno napisala, crna. Ja sam je već spakovala unutra i sad ću vam reći, ja sam već i napisala. Lepa jedna božićna razglednica, iako nije božić, ali nećeš mi zameriti, pošto stvarno nemam druge. Imaš jedne uljane kapsule, hidro booster za svaki dan. Znači, samo staviš na lice i ovo je sa vitaminom E i ginkgo za kožu koja, eto, potrebna možda neka vlažnost. Pa isprobaj. Jedno ulje za kosu od Altere. Ja ovo ulje obožavam i stvarno je predivno. Koristim ga jako, jako dugo. Nema silikona. Veganski proizvod. U Rossmanu ima Altera, a ovdje ga nema. Ovdje nema, pa eto, probaj. Onda, ovaj lep parfem, verovatno će ti se dopasti, fenomenalan je, cvetni je, ja mislim da je čak ovo vanila. I oduševit će te, kad god sam išla u Teddy, ja sam uvek kupila jedan ili dva, tako da imam stvarno dosta ovih parfema, ali o tom potom, dala sam već neke. Jedna svećica, Rituals, i za tebe. Miris je predivan i kad god budeš upalila svećicu, mirisat će na, ne znam, jako je lep miris. Fenomenalan, iskreno. Jedna maskica, antifalten, protiv bora. Znači, staviš, držiš 10 minuta i obrišeš maramicom, stvarno je predivna. I Sana iz Rossmana. Ovo je jedan lip gloss od Rival Loves Me. Ne znam sad da li ti koristiš ovako ove proizvode, ali verovatno svako voli lip gloss. Majica je ovdje unutra. Ja sam je već spakovala, tako da nebitno. A ovdje imaš jedan lep privezak maca za možda ključeve, za tašnu. I ovako lepo izgleda. Samo je zakačiš i kad god budeš videla, setit ćeš se mene. Eto, to je bio posljednji poklon. Imam još onu crvenu majicu. Prijavite se i mislim, prijavite se. Pišite mi ko je želi, naravno onaj ko me prati, naravno, taj će i dobiti. I evo, prelep poklon. I to je to. Četiri poklona i ona crvena majica. Pa, eto. Ja ću sad ovo da spakujem jer trebala bi sutra da zovem brzu poštu da dođu i da uzmu ovo. Moram sad sve to da spakujem i vidimo se kasnije.